Meni je puno srce, evo, kad god imam priliku da dođem ovde i nevezano od toga šta se trenutno dešava u javnom životu i u politici u Srbiji, mi se nalazimo u različitim ulogama, nekada odlučujemo o velikim stvarima, nekada se do kraja ne slažemo sa svim tim, ali to zaista nema nikakve veze sa odnosom koji, evo, smo ovde uspeli da napravimo. Druga jedna stvar takođe nas vezuje, kao i ovde kod vas u Dimitrovgradu, u Šapcu u kojem ja živim, je Mala Gospojina, najvažniji dan u godini. I kao vi, što danas i sutra i u nedelju dočekujete goste, tako mi u Šapcu isto. Moja vera i čvrsto uverenje da možemo da napravimo dobre stvari. Ja zaista imam puno poštovanja za sve ono što ljudi koji vode Dimitrovgrad, ceo ovaj tim čine, na njihovu posvećenost, borbu, i onda kada imaju više prijatelja u vladi, i onda kada ih je manje, ali jedna stalna i velika energija u ne baš tako dobrim i zgodnim okolnostima, koja je okrenuta pre svega građanima Dimitrovgrada. Ono što ja želim da se desi ovde i što bih zaista toplo pozdravio i siguran sam da će to i da bude da u narednih godinu dana još jedan snažan iskorak prema građanima i prema onima koji žive u selima dimitrovgradskim i u odnosu na poljoprivredu kojom se oni bave i onima koji žive ovde u varoši, da još se tu napravi dobrih stvari u velikim i dobrim kontaktima, jer ja mislim da je to najveći problem koji Srbija ima. Da to što mi vidimo u brojevima i u deficitima i u budžetu, da je to samo negde jedna površinska slika, da dubinski mi u stvari moramo sa svojim građanstvom da imamo odličnu i dobru komunikaciju i da zaista država bude servis građanima. Evo, to ovde u Dimitrovgradu se dešava mnogo više nego što je to prosečno u Srbiji. Ja želim da vi u narednih godinu dana napravite još jedan veliki iskorak. Srećan vam praznik i mnogo vas pozdravljam.